Posljednje dve godine sam najviše proveo streamujući, svaki mjesec, skoro svaki dan u mjesecu, po 6 sati u proseku. Da je bilo lako, nije. Da je bilo momenata kad sam htio da odustanem, jeste. Ali, da sam radio nešto na silu, nisam. Da nisam uživao u ovome, jesam. Da se nisam zabavio, zaradio i izgradio najbolji mogući community na koji sam preponosan, brate. Kakav sto ker čuje? To mi čerka, brad. My friend, tell them to yell. Gel. Veliko hvala na predobre dve godine na trovu. Vidimo se bukvalno za nedjelju dana na trovu, na YouTube-u, gdje god. Idemo ja content i to je to. Laku noć. I ovime sam završio moj posljednji stream u ovoj eri streamovanja u smislu grind, trovo grind i ne znam šta bih rekao, ne znam. Ne znam, ove dve godine koliko je trovo trajao, da kažem, trajao i dalje postoji sve to, ali više ne plaćaju. Dok je trajalo sve ovo, rekao sam sve na kraju ovog streama, ko je trebao da čuje, ko je istinski Clant community, a čuo je i to mi je najvažnije da su ti ljudi čuli, ali ovdje čisto ostane ono na YouTube-u. Ne bih mogao da poželim bolji završetak ove ere, da mogu da se vratim prošlost dve godinu nazad, ništa drugačije ne bih radio. Sve što sam ikada streamovao, streamovao sam jer sam hteo. Svaki content koji sam radio, hteo sam. Sve što sam pričao, mislio sam da bih izdržao svaki dan po 6-7 sati streamove dve godine. Morao sam da budem 101% svoj i 101% da radim ono što mi se radi. Znači, ne mogu nikakav content na silu, ništa, jer ne bih izdržao. Pukao bih bukao. Prezahvalan sam svima koji su me gledali ove dve godine. Veliko vam hvala. Zbog vas sam mnogo odrastao, zbog vas sam iskreno mnogo finansijski stabilan postao, zbog vas sam izgradio sve što sam izgradio, zbog vas i mog rada. Sada, ono što je budućnost je definitivno nastavak streamovanja, nestajem trunke sa streamovima. Samo pravi mali reset od nedelju dana da razmislim sve šta i kako dalje, da li ću ostati na trovu i streamovati na YouTube u isto vrijeme, da li ću samo YouTube. Samo moram da uradim ono, reset sebe, da vidim šta ću i kako ću i to je to. Našao sam svoju iskrenu strast, našao sam svoje ono iskreno što mi zadovoljava i što me ispunjava, a to je streamovanje, deljenje mog dana i mog gaminga i bilo čega drugog kontenta sa vama uživo. To mi jako prija, to me jako ispunjava i nastavit ću to da radim. YouTube kao klipovi mi sada postaju glavna stvar, bukvalno, znate kako to vidim? Pogledajmo ovako, svaki čovjek na ovom svijetu ima neki posao, jel tako, i sa strane ima neki hobi koji voli. Ne znam, brate, Ivan iz tog i tog grada voli auta, radi kao, ne znam, prodavac u toj i toj prodavnici, ali sa strane voli da gradi kola. Ovaj posao koji radi mora da radi da bi sebe izdržavao, jel tako, ali sa strane ima svoju strast, to su kola. Tako je meni otprilike. YouTube će mi biti glavni posao, na svu sreću volim content kreaciju, kapirate, jedina stvar što mi je glavna, najzabavnija stvar koja i prava ljubav imam prema uživo content kreaciji, ali svakako volim ovo i to je prednost. Znači, glavna stvar će mi biti YouTube, odnosno klipovi, i to mi je glavni izvor zarade, to je ono što radim kako bih mogao da finansiram
sebe, svoj život kako bi mogao da uživam u svom hobiju, a to je streamovanje. Radio sam streamovanje jako pre trova dugo, godinu i po skoro dve, čim sam dobio kom za streamovanje, ja sam krenuo sa streamovima, radit ću to i nakon trova i to je to. Prebacujemo se sad na ovu kameru ovde, kako bi vam rekao možda još nešto za kraj. I vidimo se u oktobru sa jakim kontentom na YouTube-u, sa streamovima, ne znam gde, javit ću. I to je to, ajmo gore. Da ne odužavam previše, u komentarima bih volio da mi napišete samo dve stvari, a to je kakav kontent od mene želite da gledate u budućnosti na klipovima. Da li je to stari kontent kao što je meme review, najsmešniji TikTok komentar i tako to, da biste volili neke igrice čak da ubacim, nešto skroz treće, molim vas napišite mi to u komentarima jer zajedno gradimo i ovdje community i držimo se zajedno i od vas zavisi šta hoćete ja snimam. Isto tako vi koji obožavate gledate streamove, napišite mi u komentarima YouTube streamovi ili trovo. Da li da se vratim na YouTube i da streamam aktivno na mom drugom kanalu Tesik ili da ostanem na trovu, od vas zavisi, u komentare pišite. Hvala puno što ste gledali ovaj klip, ne zaboravite da se subscribe na kanal. Ako slučajno nisi, ako ti je ovo prvi klip koji gledaš, subscribe se na kanal, brate moj, zato što te očekuje jako puno kontenta ovog i svakog sljedećeg mjeseca. Hvala što ste ovo gledali, a mi se vidimo u sljedećem klipu. Ćao!